Studentice svetlosti. Nadam se da ste svi dobro i da ste raspoloženi. Za danas motivacioni video za vas imam jedan citat od Napoleona Hilla koji je fantastičan i o kom želim da pričam. A on zvuči ovako. Kaže, vrhunski ključ uspeha nije ništa više niti manje od samodiscipline koja je potrebna da bi zadobili potpunu i apsolutnu kontrolu nad sobstvenim umom. Zapamti, veoma je važno da jedina stvar nad kojom imaš potpunu kontrolu jeste tvoj mentalni stav. Pazite ovo. Ovo je fascinantno. Znači, još jednom po 150.000 put da ponovimo jednu stvar koju, mislim, to mora čovjek stalno da ponavlja zato što je jednostavno mora. Da bi skontao, da bi non stop bio svestan te istine. A to je da imamo samo i jedino ovaj trenutak koji imamo sada. I da je ono što je ključ svega jeste ta samodisciplina. Znači, tu samodisciplinu ti moraš sam sebi stvoriti. Neće ti stvoriti niko drugi i ona se neće javiti sama od sebe. Znači, ti moraš biti taj koji će da kaže sebi, e, okej, to je to, želim da radim svaki božji dan. Želim da odvojim svaki božji dan 20 minuta za vežbanje ili, ne znam, sat vremena da pišem svoju knjigu ili nemam pojma šta god. I ti razvijaš sam tu svoju, znači ti stvaraš, ti kreiraš tu svoju samodisciplinu. A ona je jedina stvar, jedina najbitnija stvar. I to je nešto na čim samo mi imamo, znači kontrolu. Kaže, vrhunski ključ uspeha nije ništa više niti manje do samodiscipline. Znači, ta doslednost da svaki dan, svaki dan, svaki dan radimo ono što volimo, pratimo taj neki svoj unutrašnji glas, odradimo taj svoj neki šta god smo sebi predvideli. Također, samodisciplina nije samo ta kreativnost, samodisciplina je i to da kad vam dođe neka prdela, smrdljiva, ono, glupost na um, neka glupa misao, samodisciplina je to da kažeš, e, okej, hvala ti, ali ja ne mislim više tako i onda da pozitivno nešto afirmišete. To je također samodisciplina. Samodisciplina je i to da stalno, svaki dan u sebi probudite taj osjećaj da želite da živite ovaj život u pozitivnom duhu, da želite da otvorite srce za pozitivan način razmišljanja, življenja, komuniciranja sa drugim ljudima, sve ono što želite. Znači, to je također samodisciplina. Nije samodisciplina, ej, svaki dan ću ustati pa idem da trčim. Jeste, ali samodisciplina podrazumeva i mnogo, mnogo, mnogo više stvari. Znači, kada ti razviješ tu samodisciplinu, ti bukvalno kontrolišeš svojom, znači to što sam malo pre rekla, ja biram da mislim pozitivne misli, ja biram da sam kreativna svojih mojih 10 prstiju, ja biram da svaki dan postupam tako i tako, da u određenim situacijama kada sam napeta ne reagujem kao pobesnela životinja, nego da lijepo prizovem svoj um, da udahnem 10 puta, da izbrojim do 150, da se smirim i da onda lijepo ljudski odreagujem i šta znam. Također imam kontrolu, znači, nad svojim umom, da jednostavno kada dođe neko ispred mene i ima, ne znam, u određenoj vibraciji koja je ovakva ili onakva, da to ne primim lično i da ne prisvajam tu energiju, nego da nastavim svojim putem. Također, znači, kontrola uma i to da, jel, radimo svaki dan te neke stvari, da ne mislimo o sebi kao, jo, to je bez veze, jo, to je glupo, jo, svi će se smijati, bla, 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 ja sam žrtva, la, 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 dosadno, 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 znači, jer kada stvorite tu samodisciplinu i kontrolu, osjećate se mnogo jače, mnogo nekako ono, kako da vam kažem, znači da vi imate tu snagu u sebi, da svoj život pravite, kreirate onako kako vam odgovara. Zapamti, veoma je važno da jedina stvar nad kojom imaš potpunu kontrolu jeste tvoj mentalni stav. Recite mi, znači, jer postoji nešto jednostavnije od ovoga. Samo treba to primijeniti, ništa drugo, samo treba primijeniti. Taj naš mentalni stav kreira bukvalno sve. Ako mi, znači, kao u onom ovom videu, naša reakcija nas definiša. Znači, ako mi izaberemo, ćemo da reagujemo kao posljednje žrtve, da reagujemo kao da je ono, nemam pojma, se svet potopio, kao da je sve već ono svršeno i završeno i nema nade za nas i šta ja znam, onda će tako i biti, tako ćemo imati iskustvo. Ali ako mi shvatimo da je taj mentalni stav
naš ono, onaj, kako se zove, magični štapi, znači koji mi pravimo svoje iskustva i kreiramo i svoj život, ono, poslažemo onako kako se nama sviđa, onda ćemo malo da se zaustavimo i ono kao, je čoveče, pa ovo je stvarno, ovo ima efekta, daj da ovo probam, daj da ovo savladam. Ne može ništa da dođe onako tako slučajno nekim talasom dok ste vi onako u jednom apsolutnom raspoloženju i vibraciji apsolutne melanholije, samosažaljenja, brige, nezadovoljstva, znači nikakav talas, neki magični ono lutrija nikako neće doći, nema šanse, nema teorije, nema apsolutne šanse i teorije. Znači vi morate biti ti prvi koji ćete reći, e, hoću da budem radosna, hoću da se menjam, hoću da nemam pojma, reagujem ovako i onako, hoću da budem bolja osoba, hoću, daj mi univerzume, hoću bolji život, hoću da budem bolja osoba, želim da se promenim, voljna sam, evo učinit ću ovo, evo ustaću ovako, debela, mlohava i lenja iz svog kreveta i učinit ću nešto što nikad do sada nisam uradila u svom životu. Preduzet ću neki korak, pružit ću ruku nekome, nazvat ću nekog telefonom, ponudit ću svoje usluge nekome, bilo šta, znači šta god, poverovat ću u sebe, poverovat ću da ono što ja radim jeste nešto što pomaže drugim ljudima i šta god da je neka vaša, u čemu god da se nalazite trenutno u ovom životu. To je sve što sam htjela da vam kažem, ja i Napoleon Hill za danas. Ljubim vas puno, posjetite naš sajt, dođite na forum Ratnika Svetlosti, dođite na Google+, na Twitter, na Face, na YouTube, gledajte moje videe. Ljubim vas puno i želim vam da pratite svoj glas koji imate u svom srcu, koji vam uvijek govori šta je ono što vam prija i šta je ono što vam ne prija. Slušajte taj glas. Ljubim vas. Ćao!